25 godina Granda, 10 godina Grand televizije, šta to znači za tebe kao, ajde, kažemo, pevača neke mlađe, srednje garde? Čestitam jubilej. Ja mogu da kažem da sam od početka uz vas i sa vama. Prvi album sam izbacio 2006. za Grand produkciju, ali pre toga sam isto gostovao sa svojim ocem. Tako da, velike pevače ste iznedrili, velike pesme. Saša Popović je fenomenalni producent i uopšte čovek koji je ovo smislio sve. Tako da i njemu čestitam. Nadam se da ćete još dugo trajati i da ćete davati priliku mladim pevačima, kao što i dajete, da uzrastaju i da dođu neto nove zvezde. Da, a da li znaš da je jedna od tvojih pesama jedna od, da kažem, slušanijih? Medi slatko grožđe. Medi slatko grožđe. Da. Pa drago mi je, jeste. To je pesma sa Grandovog festivala. Mogu da kažem zanimljivu stvar, da kada sam je čuo kod Baše, on je radio muziku i tekst, doneo sam pesmu, demo snimak kući, Marinko, on kad je čuo, spremao sam, tražio sam baš numeru za festival. On kad je čuo pesmu, kaže, šta je ovo, kakva je ova pesma, šta ćeš, ti ćeš, tu pesmu da peš, pa to ne valja ništa. I ja sam onako, kad ja nešto odlučim, to onda idem glavom kroz zid i na moju radost i na Marinkovu, naravno, posle radost, pesma je tako lepo prošla i zanimljivo je da je on, eto, otvarao svoje nastupe sa pesmom Medi slatko grožđe. Da, a reci mi, kako si izgledali ti susreti sa Sašom Popovićem? Duše, je li otac možda bio prilikom prvog susreta uz tebe? Pa jeste, mi smo se i poznavali dosta ranije, tako da Saša je uvek bio tu za mene, za moju porodicu i uvek mi je davao prostora u medijima, tako da sam mu veoma zahvalan. I mi prvenstveno imamo jedan prijateljski odnos, a naravno posle toga i poslovni. A poslovni odnos je, verujem, i prijateljski sa aktualnim direktorom Goranom Šljivićem? Jeste, takođe, to se nastavilo, tako da mislim da je bitno taj prvenstveno je bitno taj ljudski, međuljudski odnos i onda kada je tu sve kako treba, barem s moje strane, a naravno i kad pričamo i o gospodinu Šljiviću i Saši Popoviću, to je na uzajamnu jednu lepotu druženja, prijateljstva i dobrog odnosa u poslu. To je faktički jako bitno i za dobar posao i da se prenesu i emocije uspešno. Pa naravno, ja ne znam, eto, hvala Bogu, došao sam do tog nekog trenutka gde mogu da postavim nekako u poslovno stvari u odnos kakav ja želim i tako da je najbitnije za mene da radim s ljudima koji su prvenstveno dobri ljudi, koji imaju dobre namere i koji ne gledaju sad posao iz nekih prvenstveno iz nekih pobuda koje su samo materijalne, već nekako i uživaju svemu tome i dobri su ljudi i onda ako su te neke ljudske strane primarne, onda i posao ispadne dobar, tako da ja se time vodim i eto, hvala Bogu da tako mogu da radim. Dobro, ili si uopšte očekivao da će Medi slatko grožđe biti jedna od najslušanijih pesama? Pa nisam očekivao, to se nikad ne znam, stvarno. Sad kad bi meni neko rekao ta pesma ili neku pesmu koju treba da snimim da će biti hit, stvarno nekada tipuješ na jednu pesmu, a totalno druga. Kao i kod Marinka, na primjer, on ima album Ti za ljubav nisi rođena. S tog albuma je hteo da izbaci pesmu Ti za ljubav nisi rođena, dok moja majka nije rekla, ne, to ti je najbolja pesma, ostavi, on ostavio tu i samo taj pesma prošla. Tako da stvarno nema pravila. I naravno tih nekih pesama koje, baš za taj festival, mislim da je tad isto bila pesma Imati pa nemati od Džeja. Ja sam pre Džeja slušao tu numeru i nuđena mi je, ali nažalost nisam prepoznao, ali opet
Mislim da se to Jay-u više verovalo i da je pesma baš za njega. Tako da nije kome nuđeno, već kome suđeno.